Poslovodstvo fabrike je u poslednje 4 godine uložilo više od 30 miliona evra u unapređenje proizvodnje. Izvozi se u više od 30 zemalja, a 2017. godine fabrika je ostvarila rekordnu dobit od 12 miliona evra. Posle brojnih uspona i padova, ova fabrika je danas jedna od najuspešnijih u ovom delu Srbije. Bilo je mnogo teških trenutaka u prethodnom periodu, ali samo prebornim radom naši radnici su izdržali sve nedaće i napravili smo jedan modern kolektiv kojim se ponosimo u svetu. Kao što sam rekao više puta, izvoz je izvor života ove fabrike i mi ćemo nastaviti agresivnim nastupom na probitljivom evropskom tržištu da osvajamo nove kupce i da upošljavamo naše kapacitete. Tokom svečane akademije u Lučanima su danas uručena priznanja kompanijama, ustanovama, pojedincima i predstavnicima Vojske Srbije, među kojima je i ministar Aleksandar Vulin. On je istakao da namenska industrija ima poseban značaj u odbrambenoj industriji naše zemlje. Milan Blagović je jedna od najboljih fabrika odbrambene industrije Srbije. Najveći deo svog plasmana on ostvaruje u inostranstvu, dakle kroz izvoz, i svakako doprinosi ukupnim rezultatima čitave naše industrije. Milan Blagojević ima jedan poseban zadatak, a to je da na prvom mestu vodi računa o odbrambenoj sposobnosti Vojske Srbije, jer on postoji da bi Vojska Srbije bila opremljena, da bi bila naoružana, da bi bila spremna i sigurna da brani svoju slobodu. Prema rečima Radoša Milovanovića, prosečna zarada u fabrici Milan Blagojević je oko 76.000 dinara. Procene su da će ona u ovoj godini premašiti 80.000. Fabrika je u poslednje 4 godine ostvarila dobit veću od 20 miliona evra.